Sad, nažalost, ovakve vesti su poslednjih godina sve češće i svedoci smo zlostavljanja raznih životinja. Samog prošlog meseca smo slušali o paljenju mačaka, a o prošloj godini da ne govorimo. Samo su zabeleženi slučajevi koji nikoga nisu ostavili ravnodušnim. Više o zakonima koji štite dobrobit životinja i šta kao društvo uopšte radimo na buđenju svesti da na ovoj planeti nismo sami. Nina Krstić iz udruženja PIT, inače advokatica. Ovo advokatica namerno naglašavam, jer tačno znate sistem i pravila kako možemo da se ponašamo u određenim situacijama i kako se izboriti sa okrutnim ljudima. Ali prvo da prokomentarišemo ovaj slučaj u selu kraj Leskovca. Dobar dan, hvala na pozivu pre svega. Eto, imamo još jedan slučaj zlostavljanja životinja, pored toga što je njima samim vidom čuvanja na taj način na koji ih je to lice čuvalo ozbiljno narušio dobrobit. Znači, to što su ljudi na snimcima prepoznali kao blato, to su u stvari fekalije svih tih životinja koje tu borave. Znači, postupala je policijska uprava, postupala je veterinarska inspekcija i ja mogu sada da kažem da je doneto rešenje od strane veterinarske inspekcije u Leskovcu i sve životinje su privremeno oduzete. Deo tih životinja se nalazi u karantinu delu u zooplanetu, znači da radi im se testovi na zarazne bolesti, to je već sve odrađeno, znači one moraju proći program mera koji zakon propisuje. Neke od životinja su ostale tamo upravo zbog tog istog programa. Eto, još jedan primer stvarno monstruoznog zlostavljanja. Naravno, i ovaj snimak koji su gledaoci imali prilike da vide, ona jeste povređena krmača, ima povrede i po glavi i po telu. Dobro, što će biti sa ostalim životinjama koje trenutno još nisu u zooplanetu? Gde će biti? Ili se nalazi rešenje? Gde su te koje nisu još? Borave još uvek tamo, znači na tom imanju. Čekamo rezultate, čekamo krvne analize, čekamo i odobrenje veterinara, tako da će i one biti premeštene. Nadamo se da će te životinje u jednom momentu imati stvarno lep život kakav i zaslužuju. Što zakon u ovom slučaju kaže? Evo ovde čujemo da su reagovale nadležne službe i razne organizacije, između ostalog i udruženje PIT. Šta će biti sa vlasnikom? Kakve su stvari kazne u ovakvim slučajevima? Neko će reći pa to su životinje, nema veze. A naročito ako se odnosi na svinje. Neko će to reći. Međutim, zakon je jasan. To jesu životinje, naravno, ali te životinje su zaštićene zakonom. I krivičnim zakonom i zakonom o dobrobiti životinja. Znači, mi moramo da postupamo prema njima u skladu sa važećim zakonima i propisima. Naravno, tu su neka i moralna načela. Ja sam više puta govorila, mi ne moramo svi da volimo životinje, ali moramo da ih poštujemo i moramo da se prema njima odnosimo sa poštovanjem, pogotovo kada su u pitanju ovakve životinje. Znači, to je domaća stoka gde ljudi koji ih čuvaju imaju nekakav dobrobit od njih. Mi ćemo protiv tog lica podneti krivičnu prijavu, podneće verovatno i policijska uprava Leskovcu i nadamo se da će ovo lice biti procesuirano. E sad, za neki poslednji period, da li je ikada iko kažnjen zbog zlostavljanja životinja? Mi znamo da na jugu, ajde da kažemo, da ste pokrenuli proces da Vlasotinčanin koji je zlostavljao kobilu, koja sada ima i ime, Aurelija, koja je sada dobro i nalazi se u zookutku. Ne znam da li se ljudi sećaju priče. Evo, podsjetit ćemo, ali šta, to je prvi slučaj da je nešto postignuto, je li tako? Pa jeste, Aurelija jeste stvarno bila specifična i sama po sebi, obzirom da je u pitanju konj, znači nije to pas ovaj, da kažem, svakodnevni vidovi zlostavljanja koje gledamo na društvenim mrežama, znači u pitanju jako plemenita životinja, autohtone vrste, to je domaći brdski konj i ona jeste zlostavljena na taj način. Imala je stvarno jako teške i opasne po život povrede, ona je sada oporavljena, nalazi se u zooplanetu, predivna životinja i polako stiče veru u ljude. Njen slučaj, znači, na jugu Srbije prvi, tako da je to lice koje je izvršilo to krivično delo osuđeno na kaznu zatvora u trajanju od 3 meseca. Jel znate da li je bio u zatvoru, jel to je postojeći? Nemam informacije, nemam takve informacije. Dobro, ali to je i prvi slučaj da je sad Aurelija će naći novi dom, jer posle 9 meseci, to je bila procedura, ona je bila privremeno oduzeta, po zakonu bila je smeštena u zoo kutku i...
Ona je od maja meseca prošle godine bila privremeno oduzeta rešenjem veterinarske inspekcije. Tokom ovog meseca je oduzeta i trajno, dodeljena je nama. Ona ima lep dom u Salzburgu, tamo je čekaju divni ljudi koje će čuvati. Naravno, ona mora sada da prođe proceduru. To je neko ko je čuo za tu priču i javio se, ali tako? Naravno, to je neko ko prati njenu priču od početka. Nju sada čeka proces, znači izdavanja potrebne dokumentacije i to će potrajati, ali dobro. Ona je spremna. Spremni smo i mi, naravno. Je li to jedan svetli primer koji daje nadu da možemo nešto da preduzmemo? Da, naravno. Da, naravno. Radujemo se za sve životinje koje prođu razne vidove zlostavljanja i onda na kraju nađu svoj dom i svog zauvek čoveka koji stvarno voli i poštuje tu životinju. E sad, da ovaj snimak što se tiče u Leskovcu nije bio na društvenim mrežama, to je sad neki prolaznik ili slučajni prolaznik ili komšija snimio jer se zabrinuo, ali ne samo zbog životinja, nego to može da bude opasno i za okolinu, je li tako? Šta da radimo uopšte u slučaju ako primetimo loše uslove? Konkretno u vezi tog slučaja ja imam informaciju da su meštani tog sela, komši i građani više puta taj slučaj prijavljivali veterinarsku inspekciju, da je veterinarska inspekcija više puta pokušavala da tom licu naloži meru u smislu uređenja i očuvanja dobrobiti tih životinja, ali tu nije bilo nikakve saradnje jer oni nisu ni mogli da dođu do tog lica. To su informacije koje ja imam. Tako da su nadležni organi... Što znači ako ga ne nisu mogli da sprovode nikakav postupak, tako da su nadležni organi reagovali kao što su reagovali i juče i prekjuče kad su naši volonteri iz udruženja Piti zo planeta bili tamo. Mi smo zadovoljni tom saradnjom sa njima. Da, ljudi stalno snimaju, fotografišu, dojavljaju, pišu po društvenim mrežama ili šalju privatne poruke. Mislim, sad je epoha društvenih mreža i mobilnih telefona, tako da se neke informacije lakše i brže dele. Stalno dobijamo slike zlostavljenih i zanemarivanih životinja. I šta raditi u tom slučaju? Recimo, ne mora vama da se obrate. Kakva je procedura? Jel može da reaguje, recimo, i policija? Naravno, oni to mogu prijaviti i veterinarskoj inspekciji, imaju mailove, imaju adrese, znači oni sve to što bi nama prijavili mogu da prijave njima. Nema dovoljno veterinarskih inspektora? Ne mnogo, ne prođe mnogo vremena. Od momenta prijave bude par dana, naravno, oni u skladu s obimom svog posla i angažovanja rade i po podnetim prijavama. Tako da i ja kad podnesem neku prijavu veterinarskoj inspekciji, u vrlo brzom roku dobijem odgovor sa nekim pojašnjenjem šta se tamo zateklo i kakve su i da li su neke mere od strane organa naložene tom licu iz prijave. Tako da to i građani mogu, nije to nikakav problem. Prosto se napiše prijava sa nekom pričom, sa nekim objašnjenjem i dostavi se njima na postupanje. Isto tako, naravno, i policiji, nadležnom tužilaštvu, prosto to svaki građanin može. Nekad građani to ne znaju, ne umeju, tako da se obraćaju nama i onda mi tu gledamo da zajedno sa njima radimo na svemu tome. Dobro, ali da li imate povratnu informaciju vi kao udruženje kada reagujete u takvim slučajima? Evo, konkretno recimo ako je neki pas u pitanju i sad on živi, ali je na malom lancu, nisu baš dobri uslovi, u suštini je dobro, ali čovek kada prođe vidi da nisu... Da, imam informaciju od organa zato što me organ postupka obaveštava u vezi sa podnetom prijavom, pa kasnije sa naloženim merama, tako da uvek imam informacije. Obično im nalažu mere uređenja, znači ako su to prekratki lanci, da to budu duži lanci. Uglavnom se to odnosi na zdravstvenu zaštitu. Životinje nisu označene evidencionim mikročipom, nisu vakcinisane obaveznom vakcinom protiv besnila, tako da im postupajući veterinarski inspektor nalaže da obave te radnje. Kasnije to naravno kroz kontrolni inspekcijski nadzor i proverava, tako da sam ja u toku po prijavama koje ja kao punomoćnik, tačnije advokat, podnesem, a da vam kažem, obaveštavaju nas i građani, pogotovo koji tu prolaze, pa se zainteresuju oni sami za neki slučaj, tako da prate da li su sad ti uslovi bolji, da li je taj pas uhranjeni, da li lepše živi, i onda i oni o tome pišu, tako da imamo informacije sa raznih strana. Svakako slučajni prolaznik ili građanin koji je zabrinut ne sme da uđe na privatni posjed, je li tako? Ne ulaze, oni to pišu nama, fotografišu ili jednostavno se konsultuju sa drugim ljudima. I kako reaguju vlasnici kada dobiju takvu neku opomenu? Se iživljavaju naknadno posle? Ne bih rekla, jer opet su to postupci. Jer kažu, ja neću ni da čuvam. Da, ne, čuvaju svoje životinje. Oni, nisam imala prilike da imam kontakt sa nekim prijavljenim licem pa da znam kakvi su njihovi utisci o samom postupku, ali nisu se kasnije pogoršavali uslovi. Znači, uglavnom su se poboljšavali nakon prijavljivanja. Dobro, svedoci smo i toga da često čujemo da u Nišu je bacio neki otrov i da prijave nadležnim službama, odnosno veterinarskoj inspekciji u ovakvim slučajima koja je javna površina, slobodno i policiji, čak i vama, šta onda?
Da, ljudi to stalno prijavljuju, znači postojanje nekih supstanci ili nekih parčića mesa, hrane za koje oni sumnjaju da jesu otrovani ili da se u njima sadrži otrov koji je namenjen za uništavanje kućnih ljubimaca i napuštenih pasa i mačaka. Znači sve se životinje truju, prosto koje god životinje dođe u kontakt sa tom supstancom, postoji mogućnost intoksikacije. Tako da oni to prijavljuju nadležnim organima, znam jer često pišu o tome da su pozivali policiju, komunalnu miliciju, veterinarsku inspekciju. Mora brzo da se reaguje, jer neki su to pokušavali i da sami uklone. Znači sad ljudi se na različite načine domišlju kako da reše neki problem. Ne obraćaju se oni baš uvek nama za savjet, pokušavaju sami da reše. Mi imamo tu grupu Stop masakru nad životinjama u Nišu, broj nekdo oko 15.000 članova, tako da kad tamo neko nešto napiše, svi se jave sa po nekim savjetom kako u nekoj određenoj situaciji treba da se postupa. Dobro, ali često vidimo baš na toj grupi Facebook i na nekim drugim koje govore o životinjama da se pojavljaju štenci, da je neko izbacio neko leglo, ali na nekom neprimerenom mestu, ne znam, na nekoj raskrsnici, prema nekom selu ili prema čegru ili čak negde gde uopšte nema ljudi, pa je hladno, te životinje mogu i da uginu. Šta, jel može i tako nešto da se prijavi? Pa znate kako, produkt ostavljanja ili napuštanja štenadi, izbacivanja štenadi od vlasnika ili držaoca je neodgovorno vlasništvo, zato što njihovi psi nisu sterilizani. Ali se redko nalazi u vlasnike. Pa prosto je nemoguće da se utvrdi, mislim, čiji su štenci, koja je majka, koja je kuja, jer štenci nisu ni vakcinisani, nisu označeni i nije moguće utvrditi. Oni ih ostavljaju na takvim mestima da bi neki građani to videli i da bi ih oni udomili. Ostavljaju ih često u parku Čajer, znači na nekim prometnim mestima gde se nadaju da će oni brže bolje biti sklonjeni, u stvari ne razumiju da im na taj način još više ugrožavaju živote. Što od saobraćaja, što od drugih životinja, što od ljudi, znači svašta se dešava. I oni koji prežive posle imamo... Da, i oni koji preživemo problem sa udomljavanjem. Veliki je broj štenadi, bez obzira što se sprovodi CNR program preko JKP Medijane. Šta kad kažete CNR program? Catch and release, da, to je program gde se životinje preuzimaju sa javne površine, hvataju se, kastriraju se, sterilišu, označavaju evidencionim mikročipom, vakcinišu i vraćaju se na lokaciju. Sada imamo preko Medijane, evo, pozivamo ovom prilikom sve građane koji žele da obave takve intervencije na svojim psima da se jave, potpuno su besplatne, tako da jedna divna ideja, jedna lepa saradnja udruženja Piti grada Niša. Evo, mi sada upravo vidimo kadrove prihvatilišta, ovo su dobri uslovi. Da, prihvatilište JKP Medijan u potpunosti ispunjava uslove za boravak pasa. I koliko pasa? Evo, ovo smo snimali prošlog meseca kada je počela akcija otvorenih vrata, odnosno dan kada građani mogu da posete ove pse, barem da se poigraju sa njima, da ih pomaze, eventualno da udome nekog. Jel se dogodilo da je udomljeno neki pas? Dešava se, naravno. Dešava se udomljenje. Mislim sad baš za ovih mesec dana, ali imate možda informaciju? Nemam takvu informaciju. Dešava se, znači, udomljenje, naravno, i to su vrlo lepi trenuci. Ovo su baš kadrovi sa otvorenog dana. Imali smo lep program, baš prilagođen mlađima. Bio je i Deda Mraz, bili su drugari iz Zooplaneta sa konj. Da, bila je novogodišnja euforija. Sutra, sa početkom u 11 časova, imamo drugi otvoren dan. Ja opet pozivam sve građane, roditelje sa decom, ljubitelje životinja, dođite da se družimo, opet ćemo imati lep program. Za sutra smo priredili jednu malu izložbu pasa, upravo ovih pasa koji borave u prihvatilištu, znači oni će se međusobno takmičiti, naravno sve u vidu zabave, nosit će neke nagradice, tako bit će jako lepo. Imamo program i za decu, tako da dođite sutra od 11 časova u prihvatilištu JKP Medijane da se družimo. Evo, ja kada sam bila, primetila sam da su ti psi tužni, da traže pažnju i ako barem ništa da neko dođe da se poigra sa njima. Ali šta se dešava sa ovim psima? Koliko oni mogu dugo da budu tu? Jer vi ste rekli, evo mi sad vidimo ovde piše nesterilisani, nečisti deo, to znači da su u procesu da će biti sterilisani, jel tako? Jeste, to su delovi prihvatilišta koje uređuje pravilnik o prihvatilištama koje uslovno oni moraju prosto da ispunjavaju, čisti, nečisti deo, karantinski deo. Tu su ti kadrovi i nastali. Vrlo brzo nakon intervencije poceni veterinara, znači čim je pas spreman da se vrati na lokaciju, vraća se na isto mesto odakle i preuzete. Eutanazija.
eutanazije nema. Eutanazije nemamo. Eutanazija je kod nas dozvoljena u nekim vanrednim okolnostima, po proceni veterinara, kada je životinja smrtno obolela, kada je njeno dobrobit do te mere narušeno da se ne može povratiti. Znači, to se radi u strogu ocenu veterinara, strogo kontrolisano. Ja sam ovde primetila da su uglavnom mlađi psi. Ima i starijih i mlađih pasa. Nema prosto pravila. To su nema, ti psi ovo je koji bilo su... slučajno. Tako je, da, tako je, tako se tog dana prosto pogodilo. Ali nema pravila. Ima i mlađih i srednjih, malih, velikih. Svako može da dođe i da izabere psa kakvog želi i voli, što kažu crne ili bele boje. Kako to ljudi vole da kažu. Često se dešava da se izgubi neki pas. Vi ste uveli i akciju da i noću može da bude dostupan aparat za čip, jel tako, da se vidi čije. Koliko je njih do sada to koristilo? Koristi se, da, koristi se. Znači, vrlo često ljudi pronađu psa, i ja sam baš pričala nedavno, pronađu obučene pse, tako da znaju da su nečiji psi. Da, jeste, skoro je baš bilo. Da, znači, sigurno su to nečiji psi čim su obučeni. Prosto ne mogu da se snađu, dodu do veterinara, da očitaju čip, tako da smo mi iz tih razloga u poštanskom sandučetu kod kancelarije udruženja na adresi Stanoja Bunuševca 117, lokal ceo, stavili jedan čitač mikročipova. Svaki građanin može da dođe, da se posluži i da ga vrati, tako da bi drugi građani mogli da ga koriste i da je to na taj način što brže dođemo do vlasnika psa da ta priča ima srećan kraj. Evo, ja sam isto primetila da na društvenim mrežama vide nekog psa pa postave sliku i onda da se ta objava deli. Međutim, taj čovjek koji je video tog psa ne može ništa drugo. Kaže, nisam mogao da reagujem ili video sam štence, ne znam šta da radim, pa postavi sliku i misli da je tako. Pomogao na neki način. Pa jesu u smislu osvešćenja neke situacije, međutim, konkretna pomoć je jasna u smislu preuzimanja, odvođenja do veterinara, pružanja hitne veterinarske pomoći. Naravno, neko ne može, ljudi danas i žure, pošli su na posao, voze decu, znači razne su situacije gde oni prosto ne mogu da prekinu neku svoju trenutnu radnju da bi to uradili. Ali eto, objavili su, pa će da se nađe neko ko će to da učini. Kućice za pse, vidim, koje su postavljene po gradu, su pune. Da. Dugo sam gledala kod fontane da li će biti, da li je dobro odgovarajuće mesto i baš juče sam videla jednog psa i to mi je baš drago jer sam mislila da možda nije dobro mesto jer možda se plaši, međutim tu su. Spavaju. Ko obilazi ta mesta da proverava da li ima slame? Obilaze volonteri. Vidim ja i da po centru ima i hrane. Da, to ljudi im ostavljaju hranu, hranih volonteri. Kad je bilo hladnije, obilazalo se, znači dopunjavalo se slamom, jer oni ulaskom, izlaskom prosto izbacuju tu slamu ili se ona utaba, tako da smo dopunjavali da im bude toplo, da ta kućica stvarno, kad je već postavljena, ima neku svrhu i stalno dobijamo slike. Kućice su uvek pune, oni imaju svoje stanare, tako nam kažu ljudi. Ova kućica ima svog novog stanara i tako oni uživaju, onako kako i zaslužuju. A volonteri odakle nabavljaju hranu, ali to postoji neka organizacija? Hrane i građani, hrane i građani. Vidim ja vrlo često i po Pobedinu ulici imamo četiri kućice. Ali imate posebne akcije kada je hladno, kada su neke vanredne situacije? Imamo, da, posebne akcije. Imamo i sada akciju prikupljanja hrane upravo za napuštene životinje. Znači u više pet centrova u Nišu su postavljene kutije, stoji na njima nalepnica. Svako ko ode da kupi hranu za svog ljubimca, neka se seti i ovih napuštenih pasa, može da kupi, da ostavi to u toj kutiji. Naši volonteri to prikupljuju i eto, upravo tom hranom hranimo napuštene pse. Sutra ko dođe u prihvatilište, ali treba da donosi hranu? Pa može da donese, zašto da ne? Donosili su baš u januaru ljudi i poslastice, igračke, svako je donao nešto što je mislio da treba. Da, ali donesite dobru volju, donesite raspoloženje i želju da udomite. Koliko pasa sada ima? Su svi puni bokseri? Jesu, kapaciteti su trenutno puni, oni se pune i povremeno, naravno i prazne, trenutno su puni i gradit će se jedan poseban deo prihvatilišta, znači dodatni broj kapaciteta, da je to što više tih pasa prođe CNR program. Dobro. Hvala vam puno na ovom gostovanju i da pozovemo građane da sutra barem roditelji sa svojim decom da odu, da obiđu, da se poigraju, pa i ako žele da udome nekog psa. I obavezno da kažemo da ako neko slavi rođendan, da naročito kada su deca u pitanju, da ne kupuju tek tako nekog ljubimca, ne samo psa, nego mislim i na ribici. Tako je, bilo kog ljubimca, da, mora se imati u vidu prosto kako ljudi žive, da li su mogućnosti da čuvaju životinje i da se prema tome ophode. To nije igračka, to nije za jednokratnu upotrebu, znači to je dug niz godina čuvanja, životni vek pasa je dugačak, tako da razmislite. Dobro, hvala puno Nina. Hvala i vama. U nastavku reklame, a onda slušamo i gledamo najvažnije vesti.